Dragi prijatelji, dobroveče. Često čujete da pričamo o tome da nam je potrebna nova strukturizacija svesti. Što to podrazumeva? Upotrebimo internet. Znaš šta mislim? Mnogi od vas su već čuli za efekat stotog majmuna. Šta on podrazumeva? Neke 1952. godine naučnici su krenuli da ispituju i proučavaju život majmuna na nekim od japanskih ostrava. Primetili su da je jedna beba majmun stvorila novu naviku. Počela je da pere koren slatkog krompira svaki dan u vodi, jer ju se tako više dopadalo. Ono što je naravno bilo očekivano, majmuni vole da kopiraju jedni druge, pa su krenuli i ostali to da rade. Naravno, to nije išlo baš tako brzo, ali u naredne 4 godine oko 100 majmuna je počelo da radi isto, da pere koren slatkog krompira u vodi. Šta mislite šta se desilo kada je cifra dostigla broj od skoro 100 majmuna? Majmuni na susednim i na svim ostalim ostrvima sveta počeli su da rade isto. Trebalo im je 24 sata da prime informaciju preko interneta ili ti našeg prirodnog interneta koji svi imamo. Samo se ne oslanjamo na njega jer nam je lakše da koristimo tehnologiju za sad. Šta hoću da kažem? Većina nas misli da je potrebno da 51% nečega bude zastupljeno na planeti, da bi se to onda smatralo većim delom i da će na taj način svetlo pobediti mrak i slične neke stvari. Brojevi govori nešto sasvim drugo. Ta brojka nije 51%. Samo 4,2%. Znači, to je broj koji se pojavljuje u biznisu, pojavljuje se u prirodi, pojavljuje se svuda. Znači, sećate se sigurno da 2000. godine retko ko je mogao da se pohvali da ima mobilni telefon. Danas, 2019. godine, pa imamo i po 2, prosto ne znamo kako smo živjeli bez njih. Kojom brzinom se to desilo? Pre 50 godina postoje Wi-Fi u američkim parkovima. Izmislio ga je Tesla pre 100 godina. Sad zamislite da priđete čoveku koji sede na klupi i kažete jednog dana ćeš imati nešto što će se zvati mobilni telefon, a u stvari će ličiti na spljošteni novčanik, a ti ćeš raditi ovako, a onda ćeš besplatno pričati sa Amerikom, Australijom i a moćeš da imaš i nešto što će se zvati laptop, a u stvari će ličiti na ahtnu tašnu, koji će pomalo ličiti i na televizor za koji ne znaš još uvek. Znate li vi šta se sve desilo u ovih 50 godina? Jeste li svesni? Naravno da znate, ali jeste li svesni? I kojom brzinom smo i počeli da koristimo sve to? Isto tako, mi možemo reprogramirati naše mozgove, odnosno umrežiti se u internet i naučiti mnogo korisnijih stvari, da tako kažem, za jedan kompletniji život. O tome pričam kad pričam, jako je važno da dresiramo svoj um, da misli pozitivno. Jer sve čemu dajemo energiju raste. I kad bude mnogo više onih koji ne gledaju televiziju, koji zaista hoće da izgrade ovaj svet po meri čoveka, to će se zaista i desiti. Eto, to sam htjela da vam kažem večeras. Sa visa. Lepe snove sanjite. I realizujte ih.